Počinje novi glamur. Doza šou bi izvesti spremna je samo za vas. A u večerašnjoj emisiji gledat ćete. Dok neki drugi ogule 3-4 krompira, ja sam tek na pola prvog. Ali trudim se, uporan sam, znam da skuvam jaja, znam da ogulim krompir i tako dalje. Sada kune svoju sudbu, što je janičar. Dečak, dobit ćemo jednog malog dečaka. Pa svašta nešto gde mene nema. Znači, sve ono što treba da bude, to je čovjek koga treba da pitate, to pored mene. Snimite ga. Glavni glumac spota, tako da...